U toku pitanja novinara, Mina Vrpaški i Filip Car polemišu o svojoj vezi i neočekivanom pomirenju nakon brojnih uvreda koji su uputili jednom drugom. Ispostavilo se da je potpuno drugačije, lagala sam druge i sebe, želela sam da bežim od istine, na kraju svakog serijala se dogodi ono što jeste, ne znam kako će izgledati moj susret sa majkom, jer je prvo idem svojoj kući. Prvi put da bih voljela da mi se reality produži, ne znam ni kako ću je pogledati u oči. Ove godine je ona upletena, znam kakvo mišljenje ima o caru, ja sam shvatila da moja majka ne podržava vezu sa Mišelom, to je neka moja teorija zavere, govorila je Mina. Želela sam da zaboravim stvari sa carem i da izdečim taj neki odnos, možda je to bolesno, ja nisam imala emociju prema Mišelu, ali mi je taj period sa njim bio lep i pružao mi je pažnju, to mi je i gušilo, ne razumijem ni sebe, ne znam ni šta radim, ovo je meni katastrofa, ne znam ni otkud ja ovde. Na neki način je to bio izgovor da prekinem sa Mišelom, odnos Filipa i mene je dosta komplikovan. Kad smo Mensur i ja izašli, nismo imali ni jednu provokaciju od ljudi, mislim da će se car opametiti tek nakon izlaska, da će ga opaliti realnost. Ne bih mogla njegove da pogledam u oči, možda bih i zaplakala kad ih vidim, dodala je Mina.